zahtjeva. A nezadovoljstvo stanara profesionalnim upravnicima stambenih zgrada u 137 slučajeva tokom prošle godine završilo se prijavama. Toliko pritužbi na rad rukovodilaca višespratnica protekle godine stiglo je sudu časti Privredne komore Srbije, a imena samo dva upravnika crvenela su se na tabli zbog kršenja kodeksa. Ljubiša Banovački, predsjednik Udruženja upravitelja, je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo da kažemo, ako je tako, zašto zbog neprofesionalnog ponašanja licencu do sada nije izgubio ni jedan upravnik zgrade? Pa, što se tiče samih prijava sudu časti, znači od ovih 137 stanara koji su prijavili, znači nisu to sve, da kažem, teže povrede neke dužnosti profesionalnog upravnika, dosta tu ima i nekih prijava koji su, da kažem, lakše prirode. Da li su zbog nekog nejavljanja, zbog neprovođenja određenih odluka, na primer, ili fondova kao što su investicioni, tako da te povrede sigurno nisu bile tolike teške da bi im se oduzele licence. Jer pri Privrednoj komori Srbije tačno stoji koji su uslovi da se nekom oduzme licenca i zbog toga je formiran sud časti. I to su uglavnom primedbe koje ste vi sada pomenuli, koje su građani vama upućivali. Kako ste ih rešavali? Pa građani, kako za ovu Privrednu komoru, pošto ja sam, da kažem, i dosta u medijima, takođe i na internet stranicama našeg udruženja, nađu kontakte nas iz Udruženja profesionalnih upravnika Beograda i takođe žale se na određene stvari. Naprimer, najčešće se žale na to da im se upravnik ne javlja na telefon, da upravnik nije dugo vremena, da kažem, održao sastanak. Takođe, da nisu razne popravke, kao što su popravke na krovu, na fasadi, što, da kažem, dosta smeta stanarima i ugrožava bezbednost njihove imovine i njihove sigurnost, da nisu sprovedene do kraja. I onda ja i moji kolege iz udruženja, kada dobijemo takav poziv, sagledam u čemu je problem, koji je upravnik na toj zgradi, ako je upravnik iz udruženja, direktno ga komuniciram, ili uvek treba da čujete oba dve strane, koji je problem, smirim, da kažem, stanare, uputimo ih na pravi put, a što se tiče kolega, pomognemo ih da možda sprovedu te odluke kako treba i što pre završe te neke nedostatke. Najglasniji u primedbama na račun upravnika zgrada bili su Beograđani, čak u 70% slučajeva koji su govorili da je njihov upravnik nesavestan, da im se ne javlja kao što ste sami to i rekli i da ne odrađuje posao za platu koju prima. S druge strane, sporadično su se javljali i stanari iz ostalih gradova, slali su mailove, da kažemo, firmama za profesionalno upravljanje, ali takođe su neki od njih išli do viših instanci. Da li građani često očekuju više od upravnika zgrade nego što je to u njihovoj nadležnosti? Imali i takvih situacija? Pa da, pošto je ovo, da kažem, relativno nova delatnost, tek sada, posle, da kažem, neke pune dve godine rada, i mi, profesionalni upravnici, možemo da napravimo neke analize, a naravno i stanari su, da kažem, postali vešti u tome da prepoznaju koje su neke naše obaveze i šta bi trebalo možda da se uradi na zgradi. Takođe, veoma bitna stvar kod toga je da svi stanari, to je vlasnici stanova, imaju određene obaveze prema stambenoj zajednici, znači da plaćaju te tekuće održavanje, investicijno održavanje, da se uključe u rad te stambene zajednice i onda dolazi do situacije kada neko ne izmiruje obaveze, kada mi na osnovu odluke stambene zajednice te nesavesne stanare utužujemo, ali oni duguju određena finansijska sredstva stambenoj zajednici, u većini slučajeva tada oni okrenu papir i pišu sudu časti za naše promene, za nedostatke u našem radu i to misle da će samim tim prijavama ta njihova dugovanja nestati. A što se tiče ovih ostalih stvari po pitanju nas profesionalnih upravnika i tog rada, znači, jeste te prijave, da kažem, su neki put i opravdane, ali neki put su i neopravdane. Mi se trudimo da u što kraćem vremenu odgovorimo na te određene nedostatke za koje se žale stanari, ali takođe i na sastancima stambenim zajednicama gledamo da objasnimo probleme koji nastaju i isto bi
predložio, da kažem, stanarima prilikom odabira profesionalnog upravnika da pogledaju ponude koje su dobili, da dobro pročitaju koje su cene, znači upravljanje tekućeg investicionog održavanja, da vide referentne liste profesionalnog upravnika na kojim zgradama upravlja, da ga možda posete u njegovoj kancelariji i na kraju da se da odaberu pravog koga misle da treba. Evo da kažemo, prema podacima Privredne komore Srbije, u predmetima u kojima je pokrenut postupak i o kojima je odlučivao sud časti, u dva slučaja zbog ponavljanja kršenja kodeksa izrečene su dve javne opomene koje su se našle na sajtu Privredne komore Srbije. Da li je ta opomena dovoljna ili i suviše blaga kazna? Pa ta opomena u svakom slučaju je dovoljna, jer čim je neko izašao sa javnom opomenom, vidi se njegovo ime i prezime, broj, licencu, organizator za koga radi. Dovoljno je, da kažem, neki visoki nivo upozorenja da upravnik promeni svoj način rada, da se možda prilagodi, jer to mu nije dobra referenca i sledećom opomenom sigurno će izgubiti licencu. Svaka priča ima dve strane. Sigurno se i upravnici zgrade često žale na stanare. Na kakve su probleme oni nailazili? Osim ovog što ste pomenuli, dugovanja, za koje se stanari nadaju da će biti ukinuti. Pa eto, imamo problem, na primjer, ne možemo za neke veoma bitne stvari da donesemo odluke. Svi nazovu konkretno da prokišnjeva krov. Kada sazovemo sastanak i kada nam treba kvorum, iako imamo finansijskih sredstava na zgradi, znači ne javi se dovoljan broj vlasnika stanova. I kako se to onda rešava? Pa rešava se što moramo da zakazujemo drugi sastanak, pa treći sastanak, smanjujemo kvorum, donosimo odluke, sve to prolongira, nervoza je u zgradi, zašto nije popravljeno kad već imamo para. Tako da u svakom slučaju jedan od tih... Kako zakon to tretira? Ako prokišnjeva krov, recimo, a ako stanari taj problem ne rešavaju, iako ima novca? To je obaveza stambene zajednice. Znači, šta se onda dešava? Krov, ništa. Ukoliko ne možemo da sazovemo taj sastanke, donesemo odluke, tu postoje inspekcije, građani se u posljednje vreme žale i građevinskim inspekcijama, komunalnim inspekcijama, nalažu se mere, čak može biti kažnjena i stambena zajednica baš zbog toga što nisu doneli određene odluke i tako, što kaže, u krug. Upravnici koji se s nama javljali često kažu da imaju veliki problem sa komunalnim i javnim preduzećima kojim se ne javljaju kada treba da reše neki problem u svojoj zgradi. Pa znate kako, dosta ima problema kada okrenemo dežurne telefone komunalnih inspekcija, građevinskih inspekcija, dugo se čeka na taj poziv, neki put se jave i u kratkom roku. Od samog trenutka prijavljivanje nekog remećenja javnog reda i mira, pa do izlaska komunalne inspekcije prođe neko vreme. Stanari... A kakve su generalno obaveze tih preduzeća prema upravnicima zgrada? Obavezni su, znači... Imaju li neki prioritet? Na svaku prijavu, znači da se odazovu. Prioriteti su nam konkretno u kućnom redu. Ako neko pravi buku, ako izvodi radove, kad je apsolutna tišina, komunalna inspekcija trebalo bi da dođe što pre, jer kada prođe ta apsolutna tišina, onda nema svrhe da se pojave na zgradi. Sve u svemu, nijedan upravnik zgrade nije izgubio licencu zbog neprofesionalnog rada, ali je njih 150 izgubilo pravo na rad zbog nedostavljanja polise osiguranja. Zašto je ta polisa značajna? Izbrisani su jednostavno iz registra. Da, mi, profesionalni upravnici, ne možemo da radimo ukoliko nemamo aktivnu polisu osiguranja profesionalne odgovornosti. To je, znači, ako napravimo mi našim radom neku štetu stambenoj zajednici, da može od neko da se naplati. Većina kolega mislili su da je ovaj posao lakši nego što jeste, položili su licence, dobili ta polisa profesionalnog osiguranja i šta se dešava, odustali su od posla, apsolutno nije bilo svrhe da plaćaju nove godišnje licence. Samim tim, ukoliko ne obnovite licencu, to je jedan od uslova gde možete biti izbrisani iz registra. Gospodine Nenadiću, mnogo vam hvala na ovom razgovoru i informacijama koje ste podelili sa nama. Hvala.